A šta to praviš? Pitu praviš! Kakav će to biti pita kad je vi kuvate? A kad ide trebala ne još je kuvati, ne treba. Ja. Možeš kuvat mami i tati pita. Jel' će? Treba li sjekra? Kolac malo da. Ne, ja sam pogledao, ne treba ga špiti. Dosta to, još malo ovdje sad vam. Špici, pa se samo zaista malo vam. Pa rana se spod dok je treba. Ajde sad, prođi vam s ove strane. Da, ja, ja, ja. Molim, eto me. Sofija, ajde mi idemo sad, nek baka pravi pit. Ajde malo još ovdje. Aha. Digni ovdje, namjesti ovdje. Možda smo čak. Dobro, hajde, hoćemo vam, otići. Pa evo sam ja, moraš se ti pesmicu, pa radnije se. Ne, a vezi. A i ja, isto. Ne govorim da tebe kada se... Zamesti, evo, ništa. No. Ajde. Šta sad? Makni je to, da nekako... Hajde. Ja. Eto, eto me. Pazi mama za lijepo jesu.